Dobro večer, moje poštovanje, kako ste, draga sestro Aleksandra? Dobro večer, brate Nešo, dobro je, prolazi polako ovaj Sveti Nikola. Pa smiruju se ovaj, utisci od juče, tako da, da, mislim da je sve dobro, Bogu hvala. Evo, ovaj, u ovo divno veče praznično i pomalo smrznuto ovdje u ovom niskom Sremu, pričamo, povod je, oni koji ne znaju, u nedjelju je održan veliki miting na Jarenju, ali tako, podrške našem narodu i našim sunarodnicima na Kosovu i Metohiji. Vi ste bili tamo sa još jednom grupom rodoljuba i onih ljudi koji istinski žele nešto da promene i koji žele da daju podršku ljudima dole na Kosovu i Metohiji. Kažite nam, kako ste zapravo se odlučili prvo da odete u nedelju gdje obično većina ljudi je odmara, ne znam, spava, proteže se s jednog kreveta na drugi i tako, kako je došlo od toga da vi baš u nedelju se zaputite put Jarinje? Ja imam jednu veoma energičnu drugaricu čija upornost je prevladala sve neke dileme. Finansijski smo se nekako organizovali, nije to ni mali izdatak, ali smo se skupile. Bio je pun auto žena i nekako je sve se zaboravilo, to ustajanje u cik zore negdje u petu ujutru nedjelju i dalek put i zima i neizvjesnost, sve se to nekako potisnulo u drugi plan čim smo faktički krenuli na taj put i našli se, naročito kad smo se našli sa sestrama i braćom na u Raškoj, tamo je bio nekako prvi skup odakle smo krenuli dalje zajedno. Prosto su neke stvari same po sebi došle u ovo vreme. Ovih dana smo svjedoci svakodnevnih nekih ružnih vesti sa Kosova i Metohije. Taj narod trpi sve veći pritisak tamo. Ne zna se ni zašto, ni dokle. I pretpostavljali smo nekako da je ovo taj trenutak u kom njima treba naša podrška, makar takva kakva se i desila. Očekivalo se mnogo više ljudi, nadali smo se, u stvari nismo očekivali, ali smo se nadali da će doći mnogo više ljudi, međutim možda nije ni bilo realno očekivati, obzirom da je bilo zakazano, da je zbor bio zakazan u oči Svetog Nikole. Uopšte uzeo u obzir i neke najave dan pred zbor koje su mogle da se čuju na nekim YouTube kanalima, nije bilo za očekivati da će doći veliki broj ljudi, ali opet to što je došlo bi opravdalo očekivanja i nadmašilo očekivanja, bar te naše male grupe. Ja nisam u toku, jer sam ja malo izolovan ovih dana i van interneta i van informacija, kakve najave na YouTube kanalima, o čemu se radi? Nije se znao ko organizuje taj zbor. Znaš, to je valjda meni prvi put bio da rešim da odem negde tako daleko. Ja sam okružena mojim bliskim drugaricama, ali opet na tim najavama se uopšte nije vidjelo ko to organizuje i to je nekako bio neki kratak period od kad se pojavila najava do juče. Znači to se par dana moglo da vidi, to ne svuda, taj poziv na zbor podrške na Jarinju. Međutim, bez obzira na to, sam cilj je nekako potpuno opravdavao i prosto i događaji su opravdavali takvu dinamiku najave, a onda se uveče faktički uoči zbora, to je kretanje na zbor, pojavila
pojavio snimak, ja mislim, na YouTube kanalu jednom, ajde da ih ne reklamiram, međutim, tu se malo više informacije pojavilo. I pojavio se čovjek, mislim, oglasio se čovjek koji, koliko su oklevetali kao Wagnerovca i šta je znam, kako sve ne, koji je rekao šta će tu biti otprilike neka ideja na tom zboru, osim toga da se okupimo i da se uopšte vidi koliko će tu ljudi da dođe, a i da se vidi kako će da reaguje policija naša, KFOR-i i svi redom znani i neznani faktori. Ideja je bila da probamo da dođemo do naših ljudi na barikadama. Što je bilo prilično nerealno, ali moglo je da moglo je da bude svašta. I naravno, pošto se nije znalo šta će da se desi uopšte dolje, se naravno ni znalo da li će moći da ide organizovana kolona po Srbiju. To je svega 315 km, ali se u putu već ispostavilo, kad smo krenuli na zbor, ispostavilo se da ne može organizovano i da su se desili pokušaj da se kolona razbije, pre nego što se i sastavila. I zaustavili su, bio jedan autobus i ostali su, svi došli automobilima. E, taj autobus su zaustavljali i nisu im pravili neki problem, policajci, ali su bili zaustavljeni na putu do ja mislim, negdje pre Čačka. Ja svakako pre Raška su bili zaustavljeni i ne znam detalje, ali tako, nekih pola sata se možda izgubilo zbog tog zaustavljanja. Ništa strašno, ništa se nije desilo bitno, to naravno ništa nije nešto remetilo celu koncepciju događaja, naročito uz obzir da su iz Crne Gore i Republike Srpske ljudi kretali oko 2-3 ujutru. Mi smo kretali negde oko 6 iz Beograda. Znači, to bi mogli da kažemo ono kao što je bilo u najavi, jer mi smo to najavili u našem komentaru nedelje. Jer meni se lično dopalo to kao jedina prava zapravo akcija, ove ostale sterilne i jalove koje su ovde po Beogradu i ne znam gradovima, ja bi čak ne možemo reći, nećemo da budemo grubi da kažemo režimski, ali u svakom slučaju bez nekog većeg efekta. Znači, ovo je bila prava sve srpska akcija i zapravo su Srbi iz srpskih zemalja dolazili da daju podršku Srbima na Kosovu i Metohiji, je li tako? Jeste, iz Crne Gore su došli ljudi, ja sam to po transparentima videla, iz Boke, prvi su oni stigli, onda je bila zastava i sa natpisom iz Nikšića i bila je jedna iz Kovašina. To je ono čega se ja sećam, muzike bilo još, ali to je ono što znam sigurno da je. Mislim, ima snimaka, ima koliko god hoćete, bilo to ljudi koji su to snimali, ja mislim, više nego onaj protest, to je skup u Beogradu što se dešavalo. Tako da, bilo je registracija nekih iz Republike Srpske. Znači, bilo je srpske registracije i tu nisam videla transparente, ali sam videla bilo je neki transparenta koji su bili nepotpisani, ali su nosili neke poruke verske prirode, tako da moguće da je to iz Beograda, a možda je i to došlo iz Republike Srpske, ne znam. Znači, to jeste jedan, svega 200-300 ljudi se zaista pojavilo, ali potpuno jedinstvenih ta tri sata koliko smo proveli prilike tamo su prošli. Ako izuzmemo taj jedan jedini incident koji je prenaduvan u štampi, odnosno naročito od strane zločinačkih medija koje su došli sa zločinačkih strana i od naših neprijatelja, mogu tako slobodno da kažem, taj incident se desio bukvalno sa našom policijom koja je bila, pa mogu da kažem, mogu da iskoristim, ja mislim, mirne duše i taj termin,
neprijateljski raspoloženo prema svima nama tamo, uključujući i klince među kojima je bilo prosto, to se vidjelo i na snimcima i na slikama, pa može da se kaže, bilo i dosta navijača. I vjerovatno je njih bilo i najviše. I što je nekako i logično kad su te takve stvari u pitanju. Ono to što se broja tiče, moramo da priznamo da velika je kampanja bila na različitim medijima i na još nekim medijima, da zašto ići tamo, šta ćemo tamo, ne znam kako je ovaj jedan lik rekao da se grejem tamo oko bureta i tako dalje. Mislim, kao da je to, ne znam što da kažem, ja sam bio, pa i nisam više toliko ni šokiran koliko je antiturska kampanja i koliko je ta antiturska propaganda, nekako to dođe normalno više. Ali strašna kampanja se vodila da se ne ide dole, tako da mislim da je taj broj, pogotovo obzirom na tu sabornost naroda i naroda iz svih srpskih zemalja, mislim da je to velika, da kažem, veliki korak napred i možda velika prva pobjeda u nizu, pobjeda koje nam trebaju i koje bi trebalo da slede poslove. Jeste nešto, to je činjenica, jeste poražavajuće. Još jedna stvar, meni sada, kad se sećam svega toga juče, što je bilo, poražavajuće činjenica što ljudi koji su zvali, pogotovo mislim na one koji su javno deklarisano stali na stranu, to jest zvali na podršku našim ljudima na Kosovu i Metohiji, naročito ovima na barikadama, tih ljudi se niko nije pojavio. Pojavio se tamo, to si vidio sigurno, Šarović, i da kažeš, eto, to je jedina javna ličnost, naravno, osim naših novinara, Miodraga Zarkovića i Mihajla Medenice. To je jedini neki poznatiji svet, ajde da kažeš, neko ko se bavi nekim javnim poslom, znači niko drugi, a znaš sam koliko ih je najavljivalo taj zbor i koliko njih je uopšte to propagiralo. Mislim, i to nije neki adekvatan broj, da ih je bilo više, bilo bi više i ljudi, ali nešto, i postoji neki utisak kod svih nas da se nešto desilo preko noći, da je ta izgled antikampanja koju ti spominješ ozbiljno urodila plodom, više urodila plodom nego svi oni pozivi na Jarinje. Znači, ok, stoji momena da je bila slava, da je to bio dan uoči slave, najbrojnije sveca kog najviše ljudi slavi, i stoji da je to bio i ne baš mali trošak, prosto cene goriva znamo koje su i putarine, šta ja znam, sve to stoji, znači nije to sporno, ali opet bio je organizovan jedan autobus, ipak pa je moglo, i to je, taj autobus je bio pun. Znači, da je bilo više interesovanja, vjerojatno bi se organizovalo uprkos nekim procenama da treba izbjegavati autobuse zbog tog eventualnog zaustavljanja od strane policije, pa svih komplikacija koje bi mogle da proiziđu odatle do odlasku na zbor, ali ja verujem da bi se relativno to lako organizovalo, samo da je bilo više ljudi. No dobro, što kažeš ti, veliki je to ipak korek u odnosu na sve to što je bilo pre toga. Prošli ste sve, skupili ste se i došli ste tamo. Kako je to izgledalo? Jeste, negdje, znači, u Raškoj smo se uspjeli da se skupimo. Dolazili smo s različitih strana kad smo stigli tamo do Jarinja, nekih 100 metara pre administrativnog prelaza je bio onaj prvi kordon obične policije naše. I tu su krenule patriotske pesme, u stvari, što navijačke, što patriotske. Sad, navijači su znali malo više navijačkog teksta, mi smo znali malo više ovih tradicionalnih patriotskih pesama. Atmosfera je bila super, automobilima nam nisu dali da priđemo bliže od nekih 300 metara. Znači, automobili su i autobus se parkirao na nekom najbližem proširenju.
koje su faktički nam poslužilo kao parking i duž puta krenula je atmosfera da se zagrela, ništa spektakularno to bilo nije. Eto, možda najinteresantniji moment je bio paljenje onog napisa briselski sporazum. Eto, to se nešto, da kažeš, malo drugačije dešavalo. Par baklji je bilo, jedna, neka jača petarda, ajde recimo to tako, i ništa više. Kad se desilo, pokušavali su momci da ispregovaraju tamo sa policijom, sa tim prvim kordonom, da nas puste da idemo dalje, da je objasnili šta hoće, zašto hoće, da hoće da odu kod kad smo vidjeli kordon drugi, policija je faktički naša nama rekla da ne može dalje, da su oni tu da bi nas zaštitili zato što je Kejfor sa bodljikovom žicom stao odmah iza te administrativne, odmah iza onih kućica u kojima je administracija za administrativni prevoz. I to se zaista vidjelo, mi smo to mogli da vidimo, dakle, one su bile od 200 metara od nas. Međutim, momci su bili uporni i pokušavali su s policijom da izdejstuju da nas, naša policija, pusti, da mi odamo kod njih. Ja nemam pojma šta bismo radili tamo i kako bi oni izašli na kraj s ovima koji su do zuba naoružani i stajali iza bodljikove žiće, ali okej, eto, to je bila ideja. Naša policija nije pristala na to. Tu je bilo nekog natezanja i malo skandiranja, ali ništa, mislim, jedna reč nije pala neka teža, da kažeš, neko psovo nije, mislim, ne znam da mi veruješ, ali bukvalno niko psovo nije, tako da, u nekom trenutku, posle jedno dva sata pevanja i ja sam mislila, već smo svi mislili da su odustali momci, međutim bili su uporni ovi u prvoj liniji da sa policijom nekako ispregovaraju da nas puste, da priđemo bliže administrativnom prelazu. U nekom trenutku se samo vidjelo komešanje u tim prvim linijama, izbi neka gužva i vidjeli smo da je krenulo, da je kordon probijen. I da je krenula jurnjava. Policija čak nije ni reagovala onako kako je mogla, a mogla je realno da spreči to. Ne vjerujem da su baš bili iznenađeni. Međutim, koliko je kordon bio probijen, znači, da li prošao minut, mislim da je mnogo minut, pojavila žandarmerija. Ono, ninja kornjača kostimima onim, kompletno onako do zuba ona jedinica opremljena za razbijanje ovih demonstracija. Međutim, odakle su se oni sjurili i stvorili pitje balon, znači to niko ne zna, mi njih nismo vidjeli ranije, ali po onim brdima očigledno nije bio problem da se oni spakuju i da čekaju eventualno tu takvu neku situaciju. Međutim, dok su oni došli, kordon je već probijen 50 do 100 metara, 100 metara dalje. I onda je stao, tu se desila tuča. Tuča, to je gruba reč, mislim, jedan mladić je nekako izgleda slučajno u tom opšte metežu i gužvi i guranju udario policajca ili on njega. Ja to nisam vidjela, ali to sam shvatila iz priče ovih sa prve linije. I njih dvojica su se dohvatili onako malo ozbiljnije. Par puta su se izudarali, ali bukvalno, eto, to je jedna jedina situacija. Tog dečka su odmah uhapsili i odveli u zgrade administrativnog prelaza. I sad je to najinteresantniji deo cele te priče. U tom, dok se to izdešavalo, tu su se već pojavili ovi sa žandarmerija se pojavila, ali nije reagovala. Jer se to smirilo. Znači, tog trenutka se kordon privukao na tih bukvalno ta su već vidjeli jasno iz fora, iza kućica, jer su bili oni na 100 metara od nas. I žandarmerija je samo stajala.
bila je nervoznija, vidno su bili nervozniji od ove policije koje se ovo desilo i koja je bila dva sata tu ispred nas. Ali prosto, i oni su se poređali sad u dva kordona. Prvo su bili ovi, ta žandarmerija ispred nas, a iza njih su bili ovi koji su na početku tu, obična policija. I onda je sve, dalje se sve dešavalo nekako sporije, zato što je jedan broj ljudi, mali broj ljudi, se vratio, kad je vidio žandarmeriju, na početnu onu poziciju, 100 metara nas, tamo gde je bila ta linija koja, na kojoj su, se ovaj, sve dešavalo od početka. E, onda se taj ozloglašeni Wagnerovac, da ga tako, da ga ne imenu, znate već na koga mislim, ali taj čovjek se okrenuo, na moje oči to bilo, ja sam bila par metara odatle, mirnim korakom se vratio do te ekipe koja se povukla. I rekao im nešto malo te na eto od reči do reči, pa dobro šta ćemo sad, ne možemo da pustimo ovog klinca vamo da trune, jel? Ajmo da ga vadimo. Došlo to rekao ovim tonom kako ja vama malo te ne kažem i ljudi su pošli za njim. Znači došli tamo i onda su krenuli pregovori s policijom da vrate tog dečka. Eto, tu su sad malo ovi stariji bili se uključili, pa pomoglo se čuje, pa on je našeg policajca, nema što tako, ali su rekli, ok, ako ste vi mogli sa Kvorom i Amerima koji su nas bombardovali, da pregovarate o tome gde će oni da se veži Bodljikovu, dokle mi možemo po našoj zemlji da idemo, dokle ne možemo, ajde, vrate, pregovarate malo s nama, da nam pustite dečko, kog je malo više da nam poneo u celoj ovoj situaciji. Ako je, kako sam ja čula, inače dečko iz Raške, znači ne znam koliko je to tačno, ali eto, to je neka informacija koja je došla do mene, i to je dečko koji je došao autobusom sam, nije imao nikoga. Ti pregovori su se odvijali jedno sat vremena, već se je tu atmosfera potpuno nekako se vratila na neku, hajde da kažem, početnu poziciju. Sve se vrtalo oko toga da se to isto govore, i na kraju došlo je do toga da su oni rekli, da je policija naša rekla, ok, pustit ćemo ga, ali vi morate da se razićete. I nekako je tu bilo nepoverenje i šta ja znam, nećkanje, međutim polako se to razilazilo. Mi smo u kolima imale i jednu stariju gospođu sa ćerkom, pa smo krenule zbog nje, one su u Čačku čekale autobus, koji nažalost nije mogao da prođe kroz Čačak, pa smo ih mi povezle. E sad da bi mi njih vratile, malo smo krenule ranije, međutim dobili smo već informaciju da, već su svi naši krenuli polako da se povlače, da bi videli do tog parkinga gde autobusi, gde su bili automobili, da bi se sačekalo da se vidi da li hoće da puste tog dečka. I zaista su ga pustile. To je informacija koju sam ja dobila i tamo već, dok smo se mi spremali da krenemo, a i danas su mi potvrdili oni koji su posljednje otišli. Krenuli su pola sata posle nas. Nezgodna stvar, jedina koja se desila, ali opet, mislim, manje više očekivana, je to smo kasnije kad smo mi stigli u Beograd čule i saznali od ljudi koji su ostali poslednji. Taj autobus koji je prevozio nazad uglavnom žene starije i neki stari, mislim, bila je totalno nešto raznolika ekipa, znači tu je bilo od starijih žena do devojaka, bilo je par parova, bilo je ljudi koji su pošli na slavu kod svoje familije i prijatelja, probali da uđu na Kosovo na taj način da budu tu sa nama, pa posle da pređu, njih nisu pustili, nisu nikog pustili. Tog dana smo saznali da su svi prelazi blokirani,
ne samo Jarinji Brnjak, nego apsolutno sve nešto što je bilo alternativno moglo da posluži ovih dana i služilo je da se prelazi sa Kosova i Metohije u Srbiju, odnosno u naš deo Srbije i nazad. Međutim, to je juče kompletno sve blokirano bilo. Tako da zaista je bilo što je onoliko, bilo znači svega. I saznali smo, znači, da kad smo stigli u Beograd da je zaustavljen autobus, bila neka dezinformacija da su žene pretresali, da je policija zaustavila autobus i odvojila neka pet momka u alkoholisanom stanju sa strane i zadržala ih, a bila i dezinformacija da su pretresali žene koje su bile starije žene u autobusu. Danas je stigao demantij od istih žena. Da, to nije tačno, da se naša policija prema njima ponašala korektno i da je to bilo neko relativno kraće zadržavanje. I ove momke su pustili vrlo brzo. Tu petoricu tražili su neke dokaze kod njih koji bi upućivali na to da su oni članovi narodnih patrola. Pa pošto nisu našli ništa, pustili su i njih. I eto, to je ono što ja posljednje znamo o celoj toj situaciji. Juče. E sada, kada se podvuče crta, evo već posle 24 sata, kakvi su utisci? Znači, kad sad saberete, kako da kažem, sve viđeno, proživljeno? Pa glavni utisak je da je to malo ljudi što je došlo, došlo sa iskrenim namerama. To i da se osjetilo to neko jedinstvo koje ja dugo nisam osjetila. To može u nekim crkvama i nekim manastirima da se osjeti i u nekim porodicama, jel? A inače van toga ja to stvarno nisam imala prilike da osjetim. Kad je toliki broj ljudi, jel, naših na jednom mjestu i sa jednim ciljem. To je prvi utisak, znači da očigledno još uvijek ima kapaciteta za slogu u ovom našem narodu. A drugi utisak je da je to bilo ispitivanje terena. I to sa obe strane. Znači i sa strane ljudi koji su to organizovali, kogod da je zaista iza toga stajao. Znači ja ono što znam, mi sad u stvari ne znam ko je stajao tačno iza svega toga. Možda su najbrojniji bili navijači, ali mislim, stvarno, koji klub je tu mogao da stane realno iza toga, ja mislim da to nije baš onako nešto što pije vodu. Znači, em su oni ispitivali stanje u narodu, spremnost na neku konkretnu akciju takvu. M su očigledno i druge strane, i policije, i ko zna ko se ne, bezbednosne službe, svaka zainteresovana strana, i to tako da nazovemo, je vjerojatno ispitivala spremnost također naroda na to da krene u 6 ujutru iz toplih domova u nešto što nije bilo baš čitava zima, ali bilo je prilično hladno, ne može da se kaže da nije. Naročito za stajanje na jednom mjestu. I tako u nekom jednom relativno neprijateljskom okruženju, kako se očekivalo i kako je sa svakako sa jedne strane bilo, jel, dolazilo. To ispitivanje se možda može da svede pod jednu stvar. Ispitivanje terena. Očekivalo je se očigledno veći broj nešto ljudi da dođe. Čim su ovi razvukli bodljikavu žicu i bilo ih u solidnom broju. Znači ono se vidilo da nije bio u redovnom broju tamo. Ali kad su vidjeli nas 200-300 i žene i taj mladi svet i neke starije ljude i mislim kad su vidjeli tu neku takvu strukturu ljudi i taj broj, oni se nešto nisu povukli. Nisu, ja pa kakve zima, gledaj sad ovo.
Prosto, a, jel, reklo bi se da je taj KFOR, odnosno taj NATO, čija je to produžena ruka, ovaj, očigledno, tamo, vodi se, jel, kao neka reprezentativna svjetska sila. I vojna i obaveštenje, kako god daćeš, jel. Ali oni, oni su ostali svoje vreme tamo. Znači, nisu prepuštali ništa sutra, ovaj... Znači da su ne, srpske ne. Žene i srpska deca delovali prilično zastrašujuće. Pa nemam bojeva, ovaj, generalno, to je, kažem, jedna tako šarenolika priča, ali osjetio, ja mislim da se osjetio neki duh ujedinjenja, nešto bilo pretići u vazduhu, a valjda jedino što može da uplaši naše neprijatelje bilo gde na svetu je mogućnost, sama mogućnost da se Srbi slože oko nečega. Eto.